Evo nas sada ovde iza metroa, ispred Sunce Marinkovića, prozora i vrata. Vi ispred prozora i vrata, najlepših prozora u gradu, verovatno upravo na ovoj zgradi, a možete i vi imati fantastične prozore i fantastična vrata, upravo zahvaljujući Suncu Marinković. Mi smo vas doveli u ovom trenutku da vam pokažemo jedan deo njihove ponude, jer je nemoguće da u nekoliko minuta pokažemo sve ono što oni mogu da naprave. Ajmo. Prvo tako, idemo pogledom. Evo nas sada u pokaznom salonu u prozori i vrata Sunce Marinković, sa nama Aleksandar Radinović iz marketinga i pričamo o aluminijumskoj stolari. Jedan profil je u mojoj ruci, kao što vidim. Jeste, pa aluminijumska stolarija, odnosno aluminijumski profili, imaju izuzetne prednosti, izuzetne karakteristike. Neki od njih su pre svega čvrstina, zatim otpornost na atmosferske uticaje, kao i jednostavnost održavanja. Arhitekte i konstruktori, projektanti vrlo često se opredeljuju za aluminijumsku stolariju, posebno kad se radi o velikim staklenim površinama lokala ili kada se rade ekskluzivni poslovni objekti za koje se koriste aluminijumske polustrukturalne, strukturalne ili alubond fasade. Što se tiče rezidencijalnih objekata, odnosno kuća i stanova, u Suncu preporučujemo našim kupcima dva brend prozora, to su Alustar, koji vidimo ovde, i Leonardo, koji je napravljen od profila koji kombinuje drvo i aluminijum. Što je jako interesantno i lepo izgleda, a ono što je karakteristika aluminijuma jeste i velika toplotna provodljivost, pa se aluminijum leti brzo greje, a zimi brzo hladi. To je loša karakteristika, tako da je nazovemo aluminijuma, ali ona je konstruktorski predupređena kod vaše stolarije, pa da kažemo o čemu se radi. Aluminijumski profili sadrže termomost, odnosno imaju termoprekid koji sprečava, odnosno značajno umanjuje provodljivost toplote, odnosno hladnog vazduha. Upravo termomost je jedna od stvari na koje kupci treba da obrate pažnju prilikom kupovine aluminijumske stolarije. U Suncu savjetujemo kupcima da za spoljašnje otvore, odnosno prozore i spoljašnja ulazna vrata, opredele se pre svega za aluminijum sa termoprekidom zbog naprednih termoizolacionih karakteristika, a da za unutrašnje pregrade, unutrašnja vrata, slobodno mogu da koriste i aluminijumski profil bez termoprekida. Naglasila bih takođe da, isto kao i za PVC stolariju, da i za aluminijumsku stolariju u Suncu standardizovano niskoemisijono staklo, tako da naši kupci ovo štedljivo staklo dobijaju bez dodatne doplate, dobijaju ga gratis. Što je zaista sjajno i zahvaljujući takozvanom termomostu, a to vidite na ovom preseku profila, odnosno preseku ovog prozora, i zahvaljujući niskoemisionom staklu, zaista ovi su prozori su prava stvar kako za kuće, tako i za stanove, i ne samo prozori, već i kompletna aluminijumska stolarija o kojoj bi svakako trebalo da razmislite. Ne bi preduzeće Sunce Marinković bilo to što jeste, dakle, apsolutni lider u proizvodnji aluminijumske PVC stolarije na prostoru čitave jugoistočne Evrope, da i te kako mnogo računa ne vodi i o asortimanu. Dakle, sve ono što možete kupiti u Suncu, pretpostavljam da niste mogli ni da zamislite da postoji. Čula sam više puta da neko kaže kako da stavim novu stolariju, i to PVC ili aluminijumsku, na kuću kad sam fasadu ofarbao u bordo brown, pa to belo neće nikako da mi se složi. Međutim, naravno da Sunce Marinković ima rešenje i za takve vaše probleme. A o asortimanu proizvoda reći će nam Goran, naš novi gost domaćin. Šta je to što Sunce Marinković nudi? U širokoj ponudi proizvoda i brendova kompanije Sunce danas ćemo malo pričati o programu aluminijuma, koji pored standardnih proizvoda i programa sadrži još i dodatnu opremu koja se odnosi na grilje, roletne i program aluminijumskih ograda
i gelendera za vaš dom, za spoljašnju i unutrašnju upotrebu. Od programa vrata, pored standardnih ulaznih i pregradnih vrata, koje radimo u širokom spektru boja i drvo dekora, tako da svaku želju za vašim posebnim dizajnom ili izgledom vašeg doma možemo izaći u susret i ispuniti i sva vaša očekivanja i sve vaše želje. Pored tih standardnih vrata, kompanija Sunce radi još i program kliznih i harmonika vrata. Što se tiče prozora, pomenuo bi naša dva brenda. To je Alustar, znači prozor aluminijumski koji štedi vaš novac zato što je 100% energetski siguran i kroz dugi niz godina i isplativ, koji je jednostavan za održavanje. Posebno bi izdvojio naš brend Leonardo, to je kombinacija aluminijuma i drveta, što će ispuniti vaše želje za dobrim prozorom modernog dizajna koji se uklapa i u fasadu i u okolinu, s time što se radi u svim tim bojama i drvo dekorima. A drvo koje će uplemeniti vaš dom iznutra, učiniti ga toplim i pogodnim za život. Svaki put saznam nešto novo u Suncu i to me apsolutno oduševi. Dakle, razmišljajte na vreme, još uvijek nije kasno, vrućine su, ali zima će vrlo brzo i neka vaš izbor, ukoliko menjate stolariju, bude upravo Sunce Marinković.